Dragi moji, evo dobila sam ideju za jedan video koji želim sada da snimim jer je sad pravi trenutak. Za sve vas da znate kada kupujete sastojke za kolače, za slavu, pošto je u pitanju priličan iznos koliko to košta i količine su u pitanju, kako da se organizujete, šta da gledate, šta je bitno i gde šta da kupite. Ovako, prvo da počnemo od oraha. Kada su orasi u pitanju, ovde imam seckane orahe, kada su orasi u pitanju, vidjet ćete uvek na pijaci da postoje dve cene u ovo doba godine. Kod nas u Čačku skuplji orasi su 1200 dinara, jeftiniji 1000. Nemojte da se zaletite da kupite jeftinije. U ovom slučaju to nije presudno. Zašto? Zato što mnogi prodaju orahe od prošle godine i zbog toga nude cenu od 1000 dinara. Ti orasi mogu da vam potpuno, ukoliko ih kupite, a ni to nije jeftino ako će vam to upropastiti kolač. Ti orasi mogu da vam upropaste kolače i torte, vrlo često mogu da budu užegli, mogu biti čuvani u neprikladnim uslovima jako dugo, neki ih drže, pouzdano znam, u garažama i tako dalje, mogu da povuku miris čak i benzina, tako da to vam ne treba. Orah je obavezno, nemojte da vas bude sramota, probajte na pijaci. I kupite kvalitetnije. Ako kupujete veću količinu, na primjer 2 ili 3 kilograma, obavezno se cenjkajte. Tražite 100 dinara, bar jeftinije da vam daju, daće vam sigurno. Ako se još bolje organizujete, postoje ljudi koji preko Facebooka prodaju orahe, još niže od toga i prodaju čak i po kilogram dva i isporučuju po celoj Srbiji. Učlanite se u grupe na Facebooku, pronađite, aktivirajte se, postoje ljudi koji prodaju, kažem, mnogo jeftinije, jer je to cena po kojoj oni prodaju po slastičarnicama, a ti ljudi imaju velike količine i njima se isplati da što pre prodaju orahe dok su još uvek sveži i lepi. Tako da, eto, to su vam dve varijante što se oraha tiče, znači obavezno probajte. Što se tiče želea, vidite, ja sam ovaj uzela na meru i predlažem da obavezno uzmete na meru jer je povoljnije i možete da vidite koliko je svež. Isto važi i za ratluk. Ratluk može biti čak i duplo jeftiniji ukoliko ga kupujete na meru. Gde ga kupujete? Kupujte u prometnim prodavnicama zdrave hrane. Obiđite nekoliko prodavnica zato što je u jednoj prodavnici jeftinije jedno, u drugoj drugo. I tako, ako imate vremena, naravno, tako ćete zapravo uštedeti. Može da se desi da uštedite i 20 do 30% na svakom sastojku, tako da eto, nije loše ukoliko imate nekoliko prodavnica zdrave hrane u krugu, vi ih obiđite. Evo, želim da vam pokažem isto to i za evo, ja sam seckala žele pa su mi ruke malo prljave, ali mislim da ne zamerate. Evo, ovo su suve šljive, one su takođe kupljene na meru. Vidite kako su one mekane i lepe, mesnate, i vi praktično ako ih kupite na meru znate kako one izgledaju i šta ste tačno kupili. Kupite bez koske jer nije neka razlika, a treba puno vremena da se one otkoste i tako dalje. Ali naravno možete i sa koskom ukoliko želite. Ovdje imamo smokve. Što se smokvi tiče, i tu imam za vas neke savete. Vidite, ista je cena da li kupujete one smokve koje su u ovakvom okruglom pakovanju, a one su jako male i tvrđe su. Ista je cena ako kupite ove smokve koje ovako izgledaju. I jedne i druge su iz Turske, a ove pogledajte kako su mekane. Pogledajte kako su mekane i lepe i one su zaista, zaista dovoljno velike, mekane i super su za pravljanje kolača. Pogotovo onih kolača gde sve krvino oko. Zaista mnogo je praktičnije i bolje napraviti ih sa ovim smokvama.
Što se tiče nabavke i svega toga, prvo napravite spisak kolača koje želite da pravite. Recepte sve stavite na jedno mesto da ne preturate iz jedne knjige u drugu i po papirićima. Sve prepišite i poređajte redom. Biće vam to bitno za neko naredno slavlje. Da znate šta ste nekada pravili. Čini vam se da ćete zapamtiti, ali može da se desi da zaboravite. Evo ja imam ovde iz 2000. i 2001. šta smo pravili i idem samo redom i to nabavljam, kupujem. Sa strane, pored svakog recepta imam komentar šta je bitno da se tu zna. Kada vam u receptima piše da se šećer ušpinuje, nemojte da prešpinujete, bit će vam prvo kolači nekako preslatki, onda tvrdi i lomiće se pri sečenju. Tako da, eto, to su za sada neki saveti. Nadam se da vam je to značilo. Što se keksa tiče, keks takođe možete da kupite ako je mrsna slava i ne pravite puno kolača, naravno najbolje je plazmu kupiti. Ali zaista nije loš i Petit Beurre keks ili ima tu nekih jeftinijih varijanti. Probajte. Ukoliko pravite posne kolače, posan keks uzmite. Vrlo često je posan keks čak i ukusniji od mrsnog keksa. Naravno, plazma je apsolutno van svake kategorije. Ali tu, ukoliko se odlučite za plazmu, pratite sniženja. Pakovanje od 2 kg umeju da budu i oko 950 dinara. Znači, zaista povoljnije nego da kupujete ona klasična pakovanja. Tako da, evo, to su za sada neki saveti. Kokos takođe kupujte na meru. Kada je u pitanju kakao, tražite u zdravoj hrani da vam daju crni, tamni kakao, mnogo je ukusniji u kolačima. Kada su oblande u pitanju, ceo oblande ja kupujem i koristim. Korice za rozen tortu, isto, možete da ih pečete kod kuće, ali nekako u poslednje vreme mi ih kupujemo na pijaci ili u zdravoj hrani. I to bi bilo to, obezbedite se sa korpicama za kolače. Kada je u pitanju cornflakes, kupite onaj nemački, onaj hrskavi, zato što ispadne cornflakes mnogo, mnogo ukusniji. Nije neka razlika, posebno u ceni, jeste da je ovaj domaći 17 dinara, a nemački 34, ali zaista ide vam samo 250 grama u te kolače. I tu nemojte da pravite neku uštedu i računicu, jer i nije neka ušteda, oko 50 dinara, a mnogo su hrskaviji i ukusniji kolači sa nemačkim kornfleksom, takođe ima da se kupi u zdravoj hrani, znači prepoznat ćete ga tako što je on tanji i hrskaviji i naravno nešto skuplji. Eto, to su za sada neki saveti. Mi smo evo u velikoj gužvi, dosta se toga priprema. Nadam se da će biti da će nam uspeti kolači, da ćemo uspeti da vam sve to prikažemo na vreme pre nego što počnete sa pripremama za vašu slavu ili za neko drugo slavlje. Tako da, eto, hvala vam što me pratite, mene i moju mamu, hvala na podršci, hvala na svim lepim komentarima i izvinjavam se ukoliko ne stignem na vreme ili u toku tog dana da odgovorim na vaše komentare, ali verujte mi, nekada to nije zato što ne želim, već zato što nekad imam veliku gužvu, imam i malo decu, tako da ume da bude problem. I tako, ako imate neka pitanja za mene, napišite ispod videa, ja ću vam odgovoriti i ljubim vas puno i pozdravljam. Ćao! Još što su mi odvratne ruke od želeja. Odoh ja da seckam.